Da se vratim ponovo na početak ovog razgovora, očigledno da u našem društvu u organizacionom smislu nešto ne funkcioniše kako bi trebalo. Da se, da, ove, evo čuli smo sada da mi ne znamo sa sigurnošću ko su ta deca, ko su ti ljudi, ko su ti mladi delikventi. Vas smo zvali sada dok se mi kao društvo ne organizamo, da nam pokažete vas dvojica. Kako da se zaštiti jedan penzioner na ulici? Jeste videli onaj video snimak? Stoji jedna starija osoba, a sa tri njegove strane, kao vukovi kad love, se nalaze troje dece koji su jači od tog nekog penzionera. Kako da se zaštiti? Znate kako, da vam kažem nešto. Pre svega, mi kao sportisti propagiramo sport. U ovom slučaju to je realni... To je potpuno jasno. To je potpuno jasno. I možda bi recimo neki sistem programa i plana uvođenja, znači u neki, da kažem, socijalni sistem i taj nivo, mogla da recimo tu decu animira, da umjesto što beže iz domova, da recimo možda kroz sport tamo nešto... Ali to nije pitanje za vas. Okay. Za vas je pitanje kako, dakle, ako neko stane ispred vas na ulici, hoće da vas opljačka, kako da se ponašate? Dakle, kakav govor tela vi treba da imate koji će prvo toj osobi koja vam želi zlo staviti do znanja da vi niste ni malo slabo protivni? Dakle, kako ga gledate? Znate kako, u svakom slučaju, uvek treba poslušati onoga ko hoće da, ili na vas, recimo, izvadi vatreno oružje, tako dalje, u smislu čega? U smislu toga da kažemo pa dobro, pa nemojte i tako dalje, znači da on vidi da mi smo, da kažem, spremni na tu neku na saradnju. Naravno, znači, ako, sarađujte. Pravda. Tako je. Znači, i, naravno, neću mi odmah sa njim da se bijemo, ali šta je, ako već dođe do tog nekog, da kažem, konflikta, da on nasrne na nas, onda je bitno da znamo samo odbranu. Ali jednostavno, uvek treba gledati, znači da, ako i taj napadač ili to, ja sad ne znam, vi kažete, to su mala deca i tako dalje, to je katastrofa, šta se dešava. Ali jednostavno, treba izbjegavati konflikt i probati da nekako kroz neku priču, da se to, da kažem, malo sputa, a ako već dođe do tako nečega, treba znati samo odbranu. Da, šta biste vi preporučili sada vašem starijem rođaku, dedi, babi, komši, dakle, da nosi štap iako mu ne treba, da nosi kišobran iako nije kiša na polju, zatrebaće, ili nešto treće? Da vam kažem nešto, pošto su sad u pitanju napaljene starije osobe, to jeste malo, da kažem, problematično, jer prosto u tom slučaju kako te ljudi da se bave sportom od 80 godina koji već, da kažem, se nikad nisu bavili sportom, a da jesu, možda ne bi bio problem, kao što znamo neke od mnogobrojnih pastora koji su, da kažem, ceo život u formi, pa to i nije neki problem i to je za neke napadače i neki, da kažem, novi moment i faktor iznenađenja. Ali prosto i jednostavno, znači, tako je danas, da kažem, vreme došlo da, eto, makar mi, mladi ljudi ili, eto, da kažem, mlađi, da se usmerimo tako nešto da se zaštitimo. Znači, da treniramo nešto što može da nam koristi i da nas zaštiti od takvih situacija. Ajde, pokažite nam vas dvojici. Izađite slobodno ovde. Ti imaš mikrofon, tebi ne treba, tako da. Šta kad vam neko priđe s leđa, sa strane, ako ima nož, ako ima pištolj, nešto? Znate kako, mi sad kod sebe nemamo... Ovo je mali kurs samoodbrane za penzionere. Mi ćemo sad da prikažemo neke proste tehnike odobrane od napada sa strane i... Vi nam objašnjavajte. Tako je. Znači, u vidu hvatova. Znači, u pitanju je hvat za oko vrata. Odmah u momentu, pošalj, jedan, dva, pritisak dole i kontrola. To će morati mnogo sad sporije da se vrede. Znači, sporije. Znači, ono što je jako bitno da odmah reagujemo na vreme ako se dogodi taj hvat, da protivnik ne bi išao dalje da nas udari i tako dalje, pošto mi ne znamo šta je namera. Znači, u momentu hvata počučemo, povučemo levu nogu unazad, prihvatimo njegovu ruku, pritisnemo, hop, srušimo ga dole polugom na laktu i napravimo kontrolu. Sad je jasnije. Šta ako ima pištolj, šta ako ima nož? Da vam kažem nešto, u pitanju, znači ako recimo, sad ćemo malo da simuliramo kao da ima pištolj, znači ako je u pitanju pištolj sprede i tako dalje, znači vidite, šup, okrećemo ga, hop, i kontrolišemo. Dobra, ajmo opet to samo sporije. Znači u momentu hvata, vidite, znači ja sam prosto da kažem već u nekoj poziciji da se branim i da na osnovu nekog psihološkog njegovog stanja procenim da li treba da reagujem ili ne treba. Znači, ako to već neki moment da se ja osjetio opasnost, znači samo vidjelo da se klonim u stranu, hop, propustim njegovu ruku, prihvatim i ubacivanjem pazuha na rame napravim direktnu porugu na ramenu i laktu. Dalje, povlačenje nogom unazad, rušimo ga dole, okrećemo, uzimamo oružje i kontrolišemo. Kako se
kako se gleda protivnik, odnosno ono koje je sa suprotne strane. Kakav govor tela treba da ima žrtva, kako bi svojim govorom tela, ponašanjem, gestikulacijom na bilo koji način uplašila, odnosno odvratila protivnika od napada. Da vam kažem nešto, znači u principu... Samo se okrenite prema kamerama. To je baš konkretno pitanje i to je jako bitno pitanje. Znači, mnogi pitaju kako da upotrijebimo ovo što znamo. Znači, nećemo sigurno da stavimo školske, da kažem ovako, u neki naš stav, nego nećemo ni dozvoliti da taj neko procijeni da li mi nešto znamo. Dobro. A na osnovu moje gestikulacije i njegove gestikulacije i da kažem svih faktora i tako dalje, ja ću već da snimim koliko ih ima, šta se dešava i tako dalje, ali ću po potrebi, ako osjetim da će on prvi da krenem, taj nož da izvuče, ja ću onda prvi da reagujem i da ga slušim dole i tako dalje, ono što je potrebno da uradim u budućoj sekundi da bi se odbranio. To je da kažem već ovaj posljednji stadijum kada zaista nemamo gde i kada ne znamo šta da radimo. Da. Kada ne možemo da konflikt ovo već... Jasno, da. Hvala vam puno što ste bili gosti ovog programa. Šta mislite, koliko će vam trebati vremena, vratite se slobodno i sedite da zaključimo neki razgovor sa vama s obzirom na to da ste psiholog gradskog